Sa dnevnim redom od 30 tačaka, u ponedeljak 19. septembra održana je 16. sednica Skupštine opštine Golubac. Ja bih izdvojio jednu tačku koja se nama veoma znači, načelnik opštinske uprave obrazložio, i ona se tiče rešavanje problema komunalnog javnog preduzeća opštine Golubac, koja kada smo uradili Narodnu biblioteku koju smo premestili, dobili novo zdanje, ostali smo bez adekvatnih prostorija za komunalno javno preduzeće Golubac i ona je smeštena nekih 2 km van Golubca, tako da sa sredstvima, sa magacinom imaju problem, svi mi imamo problem. Onda smo rešili i našli smo zajedničke veze sa nekim investitorima koji su otkupili zgradu nekadašnjeg trgovinskog preduzeća Podunavlje koja se nalazi na kraju Golubca, tako da, kao što je rekao načelnik i ja mogu to da potvrdim, rešavamo za dugoročni period i vidjet ćemo po izveštaju proceni, dosta smo dobro to smanjili cenu i mislimo da ćemo rešiti, kažem, ponavljam, taj problem. Usvajanjem rebalansa budžeta stečeni su uslovi za nastavak realizacije projekata na području opštine. Ovim četvrtim rebalansom opštinsko veće je predložilo da se obezbede sredstva za određene usluge, za određene radove, nabavku opreme, izdatke za otplatu glavnice i određene druge rashode. Najkraće mogu reći šta je to predloženo ovim rebalansom. Najpre da se obezbedi ovim budžetom 730.000 dinara za održavanje trotoara do doma zdravlja. Dalje da se obezbedi 600.000 dinara za troškove izmuljivanja. A ovi radovi će se obavljati, odnosno usluge, kod Luke Usje u Usju. Dalje da se obezbedi 1 milion za nabavku minibusa koji će imati ulogu da prevozi seosko stanovništvo. To bi bilo učešće opštine Golubac 1 milion, a 7 miliona je učešće Ministarstva za brigu o selu. Tih 7 miliona već je uplaćeno u budžet opštine. Dalje da se obezbedi 1 milion dinara za naknadu štete licima koji dožive ujede od pasa lutalica. Dalje došlo je i do nekog većeg poskupljenja električne energije, pa i za te namene potrebno je negde oko 4 miliona dodatno do kraja godine za javnu rasvetu, dalje za utrošak električne energije u ovoj zgradi kao i u mesnim kancelarijama po selima. Za otplatu glavnice duga potrebno je još dodatno obezbediti 2 miliona i 600.000 pored onih početnih od 13 miliona kako se krenulo. Za subvencije poljoprivrednicima potrebno je 1.372.000 za nabavku, odnosno refundaciju njihovih izdataka za nabavku opreme poljoprivredne i mehanizacije. Za potrebe javnog komunalnog preduzeća potrebno je dodatno obezbediti 3 miliona dinara za usluge čišćenja i održavanja javnih zelenih površina, kao i za turističku organizaciju i Narodnu biblioteku oko 3 miliona dinara za isplatu naknada angažovanim licima po ugovorima o privremenim i povremenim poslovima. Tako da su ta sredstva obezbeđena jednim delom povećanjem tekućih prihoda i primanja, odnosno primanja ovog puta nisu dirana, nego samo povećanjem tekućih prihoda i preraspodelom postojećih sredstava koja su planirana trećim rebalansom u iznosu od 5 miliona i 964 hiljade, tako da je ovaj četvrti rebalans zadržan na nivou trećeg rebalansa i procenjeni su tekući prihodi i primanja u iznosu od 459 miliona 332 hiljade dinara.
Ovo što su ostali tačaka, postali smo neka destinacija, da kažemo, poželjne za turiste, ne samo građane Srbije, gopca, već i strane goste, ali ujedno i potreba za nastanjivanjem kupovnog dela parcela uz Dunav, u vikend nasi, usjed, znači mnogi hoće da provedu i da imaju stalno nešto gde mogu da dođu u opštinu Golubac za odmor, tako da tu imamo zadnjih godina povećanje ovih kupovini, tu imamo neki prihod koji nije mali, u svakoj sednici imamo nekih 20-ak otkup parcela, tako da malo pre i čuli ste 3 miliona dinara od tih prodaja plača. Na 16. redovnoj sednici usvojen je i izveštaj o ostvarivanju budžeta opštine Golubac za prvih 8 meseci ove godine, koji je realizovan sa 60%.